Evo, ne znam koje je ovo vreme, ali ću pokušati da kroz ovaj video vi pročitate Housing Act. Yeah. Must implement ja ne znam šta je ovo RGI et i jedan od četiri. Idemo ovdje. Ovoga književnika nećem da reklamiram. To piše 2-4. Da vidimo 3. Exempt, e, ovo je. Čekaj, ovo je 4-4. Yes.